Ćao svima! Zdravo! Danas nastavljamo sa Scary Teacher. Idemo. Trebamo nešto da je uradimo tako. Ona hoće nešto sebi da kupi online. Za Halloween. Da, tako nešto. I mi moramo nešto da je ubrzamo kao. Sad će da kupim neki lep kostimčić. Hola, će svi da se preplaše. Ja, bit će to pravo iznenađenje. Prvo idemo ovdje. Možda trebamo da stavimo neke bombone za uspavljivanje. Ljudi, zaboravila sam koji sam već kostime sve imala. Neću da se ponavljam. Želim novi kostim za Halloween. Mala, nešto. Sleeping pills. Pa, sjećaš se, mi smo cijelu kuću obišli. A nigde nismo našli. Dolazi. Kaže da je već kafa kao ohladila. Veli sam samo sakrila svoje kostime za Halloween. Ona nosi karticu. Nadam se da nisu ona da čurlija i sekla baš tu moju omiljenu. Kada šta bi mogla da bude, mogla bi da kupim kostim. Sad će da popije kaf. Možda ona ima šifru neku. Ja malo da popijem kafu, već je ohladala. Kartica. Dobro. Hajde, požurni bavimo, možda se pojde. Hajde. I donate. I jump. Vidiš što sam skočila. I jump. Ajde, pozvonio. Šta? Neko je zvonio. Sva sam se. Gde sam ono stala? Šta? Ko mi je uzeo? Šta je ovo? Pa neću te pare da dam za dečije humanitarno. Ne! Super, prešli smo i ovaj level. Idemo dalje. Trebamo nešto. Ona voli da kliza. Ali moramo nešto da ju uradimo. Tako da ne može da kliže. Gde uopšte ona kliže? Da padne. Jao, kako mi se lepo bazen zaledio. Odličan led. Mogu tu da kližem, fantastično. Jao, gde li sam ostavila moje klizaljke? Nekada sam bila prvakinja zemlje. Pogled, pada sneg čak. Juniorska prvakinja sam bila u klizanju. Da. Da, osvojila sam najviše bodove, čak dvostruki aksel sam skočila. Nije fair, drugari. Ona zna dvostruki salhu, a mi ne. I aksel i svašta. Pazi, ona je u kuhinji, mislim da ide. Gdje sam ostavila moje klizaljke. Dobro. Jao, kako sam srećna, kako je to uzbudljivo. To je najlepši virski pop. Pogledaj u ovim ormarićima. Ali budi brza. Boba je pored nas. I nije. Šta? Ko? Šta li je? Nisu tu klizaljke, ne mogu da verujem. Bila sam 100% ubeđena da su... O, Bog te, baba nasvija. Neko mi je provalio u kuću. Čujem. Beži, napolje, tu. Tako je, run. Opet sam sad otvorila kapiju. Fine valjače. Vidi. Samo kapiju uvatim. Pobjegli smo. A, ova kapija se otvorila. Bez veze, ne mogu da je zaključam, zaledila se. Vidiš što sam uradila, našla sam sol, a sol topi led. I ovako, ako odmah stavimo sol na led, vidjet će se, mislim, popločeći, izgledat će čudno, zar ne? Da. Možda vodu i led, tako se možda neće. Da, tako će biti malo slabija, ne onako čvrst. Zar ne? Da, i onda kad uradi, verovatno... Moramo da budemo brzi. Aksel. Može se zbrti prsi. Ako nije bio onaj kuti, ako nisu bile klizaljke u onaj kuti, onda mora da su ovde. Ajde, upalim televizor. Vidi, možemo. Upali se televizoru. Ajde. Upali se. Trebamo da trčimo prije. Izgleda se smrzla antena. Ne radi mi televizor. Brzo skreni. Izgleda da je upadao sneg. Brzo skreni. Ja imam malo energije. 16, to je dovoljno, ne brini se ti. Vidiš što smo dobro pobegli. Da. I jump. Ne možemo, zašto ne možemo koristiti? Ovi, ajde malo da poberemo paprika. Ma da mrzim paprike. Paprike, ne patike. Ajde vidimo kako baba klizne, jako to interesuje. Da li zna taj trostok jaksel? Da. Baš se lepo zaledi. Ja što volim da kližem. Ja. Kakva uživancija, pirueta i... Oh my god, pa gde udarit će se? Bože, nisi vidjela kako ba... Vidite, uspeli smo. Jeste li spremni za dalje? Idemo. Ona pravi kao neki specijalitet za sebe i mi moramo nešto da stavimo, neka jaja. Biber. Moj dan kada kuva moje omiljeno jelo sa jajima, punjena jaja. I ja što volim punjena jaja. Trebam da stavimo nešto da tako kao podigrigne, ali uvek nam treba ovo. Neki za novu godinu vole da prave rusku salatu, ali ja, ne volim rusku salatu, volim samo punjena jaja. Ja volim rusku salatu, ne znam što je, babi. Ja i to sa sardinama. Ja preziram smuti sa jajima. Majonez i sardine. Odmah ona porno. Ja, samo da se početim kako sam ono... Ja sam ono prošle godine stavila unutra pa su bile tako ukusne. Selen možda. Ovo je pokvareno? Nego sam stavila dosta bibera. Kurkume sam stavila, bibira sam stavila. Jao te i origana malo i nanu. Kažem ti ja da možemo i biber. Da, ali ovo je pokvareno jaje. Fuj, neću jednom pokvareno jajde. Dolazi. Da nije bi ona nego ja. Ne ide nastaviti. A osim toga volim da pravim neki smuti sa jajima. To je kažu jako zdravo. Za temi, za moje lice, za moju kožu. Volim tako požumance pa sa šećerom. Ovo nešto kao uradi. Nekada kad sam bila mala, mama mi je uvek mutila žumance sa jajima. A fuj. Ja, kako je to bio divan slatkiš. Mogla bi sad da probam to. Ne vidim nas, baba. Ole! Sad se opet nešto promijenila. Što stavno mijenja? Idemo? Ustaj. Lako. Prvo pokvareno. Ovako? Bekaj. On je ladno pored nas pio. Mogla bi to da popijem taj smuti sa... Sad smo izavarali miris. Ko zna da li baba ima čula mirisa? Da malo probam ovaj smuti. Početi. Šta je ovo? Fuj, ko? Ovo, ko mućak. Ukakila se, usrala se. Ovo je mućak jedan. Kako trči? Usrala se. далі. Що треба? Треба на що дорадимо таку да буде ньо фантастично, дуберастично. Не зима. А как вот это изведем? Ой, что я свежа. Что треба? Треба да оставим нечто, когда будет она носила нену якну. Definitivno će rozu pošteti cijela roza. Pa logično. Baš je zaladnila. Mogla bi malo da se prošetam napolju da udahnem malo svežeg hladnog vazduha. Dobar je za imunitet. I ovo kad god ti zatreba. Bože, što vam pričam, baba Bože. Bože. Kako sam štedila lepo dnevnu sobu. Ojoj, kolena moja, ja imam malo vode u kolenu, a i malo tetive su mi skraćeno, znate, jao. Ove stepenice me ubijaju, žuljeve na ovim prstićima, lepim imam. Da, ali prvo, verovatno nosi svoju jaknu u armanu. To je logično, tako da znamo gdje je soba sa ormanom. Mogla bi da se prošeta malo napolje. Možda tamo gdje smo isekli haljinu. Gdje li sam ostavila svoju zimsku jaknu ili onu za skijanje? Ili možda bundu? Šta stoje? Sad ne znam da se odlučim. Šta da obučem? Šta da obučem? Bundu, skijašku jaknu ili običnu jaknu? Jaknu za biciklu. Znate, imam jaknu za biciklu. Ali baš zimi ne volim biciklu da vozim. Ne? Kako nema nije šta? Ovdje je stvar stara. Ide baba napolju? Mislim da ti... Napolje. Vidi ovo. To je ovo. Ja im znam što je. Brzo? Ovdje je garant. Neko te čurlio u stanu. Kada mi je neko provalio nešto, nešto mi se... Šta ne mirišemo? Pa čujem. Čekaj. Takom povoda. Nešto mi nosvodi podaje neko tu. Mislim da ovo trebamo. Da, ajde to. Tu ruza, beba ruza. Beba. Garant je to. U jaknu to trebamo da stavimo. Mislim da je ona koja je tu bila. Tu. Ne, ipak sam se prevarila. Prevarila sam se. Ja sam samo prozor ostavila na skatu otvoreno da se luftira. Ja sam je otvorila. Nema na čemu. Valjda se tako kaže. Baba. I mi nismo lutalice, mi nismo ono da lutamo po tvojoj kući, tebi pomažemo. Ona misli tako, valjda. Da. Evo idu tu s tobom. Jedno čekam. Nadam se da smo dobro pogodili. Koju jaknu da obučem? Koju? Šta? Verovatno beli trebamo da stavimo. Ok, nešto smo pogrešili. Šta sad trebamo da uradimo? Možda beli? Da, ili plavi. Ne znam. Možemo da kupimo bateriju. Kako je sveže jutro. Morat ću da obučem jaknu ako ću da izlazim napolje. Ajde, dobijemo hit. Kakva pijevica, kakva zima. Find each powder. Ja, mi smo pogrešili powder. Onda je verovatno beli. Beli, each powder. Znači sad znamo each powder, ona je zaključila. Koju jaknu da obučem, da li da obučem svoju bunu, svoju plavu, svoju rozu jaknu. Rozu ćeš, baba, rozu. Nemam pojma. Možda bundu da obučem. Ne bi ti predložila. Jo, moja kolena. Jo, imam malo vode, a i tetive su mi malo kratke. Uhod ovi silni stepenica, još i čuka i žun da dobijem. Ah, pa ću sve imati u paketu. Evo ga. Jao, kao da osjećam nešto, kao da neki kao mi nosi nešto svrbi, kao da neka deca da mi se vrzmaju po stavama. Jao, što je to lupilo, kao da sam čula neko nešto, neko lupljeno, neko Не. Тут есть роза. Да видимо. Помогла бы дядям на поле. Окей. Каже, децата трябва нещо да уредим, къде она буде узела купку. Ще би мога да уредим. А ще лопща купка? Па да се окупа. Не защо, какъвето паудър. Добре, якото спрям. Каква самачка! Йой, каква велика! Ой, гряне! О, да! Йо, баш, я фина! Како се сесат уграла! Умаме сърч! Йо, неко страшен за буба ми ставио! Йо, што ме свърби! Йо, што лош, са е ово! Не мога да издържим, виж какво го свърби. Такое го мисля. Йой, како свърби. Šta е ово? Я излудачи, ако е нещо врзим, той е свраб. Ще си се окупа. Мора да се окупам, кода съм покупила. Ево, греене. Ще че се нашам планира. Мислим да сме сада успели. А šta vi mislite, drugari? Ili možda još nešto stavimo u šampanje? Ja, da se sad skinem taj... Ja, da skinem taj buve sebe. Što je dobro izgleda? Idemo dalje. I drugari, nadam se da ste uživali u našoj igri. I čao!